Nije to još ono, ali braćo moje, vidio sam se ja sa Geđom, vidio sam se juče sa Geđom, jel juče beše, brate? Juče, da, vidio sam se juče sa Geđom i rekao sam mu iskreno da se ne tuče toliko, brate. Mnogo se tuče, jebote, led. Ne znam šta mu je, brate. Realno, ljudi, nećemo sad da se lažemo. Ja, na primjer, u svojim godinama, kad sam bio klinac, ja sam se isto stalno tukao, brate. Ja sam se tukao, brate, moj stalno. Najviše sam se tukao kao klinac. I ono, ali rekao sam malo da smanje tuču. Jer njega svi snimaju odmah, razumeš? To je malo problem. Bakar sa rubakom.